Ako sad mi je nekako jasnije zbog čega gubite utakmicu u drugom poluvremenu. Pa, u drugom poluvremenu je došlo do pada u igri. Ne znam koliko ste upućeni, pet igračica su povređeni. Simona je šutirala levom rukom, Seleni rame je ispalo, Ika ima povređenu tetivu i Anita igra sa oba povređena kolena pod otokom. Tako da je, meni je bilo bitno da se devojke bore, da nije sve izgubljeno, postoji tu i drugi deo prvenstva. Vidjet ćemo, pokušat ćemo kada bude pauza da razmotrimo ako može da dođe neki igrač još, ako postoji neki igrač koji je slobodan u tom trenutku da malo pojačamo redove. Važno je da su se ovog puta borile i ja im čestitam od sveca. Ja sam mislio da je Radnički bolji, međutim i kod njih ima praznina i to nije više ovaj tim koji je nekada bio. U većem delu meča ste bili tu. I onda kada je trebalo... Kada je trebalo, da. To se dešavalo... Vidi se, mako jeste povređena, ali vidi se da nemaju snagu. Nemaju snagu, ali najveći problem je zato što sve devojke rade. Rade i onda nekad nisu prisutne na treningu zbog posla. Šta je tu je? Dobro, idemo dalje, mada mora bolje. Mora. Mora bolje.